Ja želim da se zahvalim građanima Radnjeg Dola na strpljenju. Sećate se da kada smo prošle godine obilazili ulicu, upravo ovu ulicu Jorgovana, u onom širem delu, da smo obećali da ćemo nastaviti asfaltiranje i kao što vidite, obećanje smo ispunili. Sada se asfaltira novih 900 metara, ukupno će biti nekde oko 1,5 km asfaltirane nove ulice, bit će i nultog sloja i završnog sloja, 7 miliona dinara je vrednost radova i ja se nadam da će svi biti zadovoljni. Dakle, ovde jesu tesne ulice, jeste imamo problema sa izvođačima, ali lokalni izvođači se dobro snalaze i dobit će potpuno novu ulicu građani. Razgovarali smo o tome da nedostajuća ili infrastruktura koja treba da bude zamenjena bude popravljena pre asfaltiranja. Istovremeno hoću da obavestim ljude iz ovog dela grada da naše javno urbanističko preduzeće priprema plan detaljne regulacije Pirot Istok 2, da će uskoro biti to na javnom uvidu i da ljudi mogu da kroz taj javni uvod iznesu svoje primetbe. To je veoma važno da bi mi što je moguće bolji plan detaljne regulacije napravili, a na taj način omogućavamo dalje urbanističko širenje grada u ovom delu. Što se tiče urbanizma, veoma nam je bitno da nadležne institucije, ali da i svaki građanin iznese svoju primetbu, jer tako dolazimo do boljih planova. Što se dalje tiče radova na infrastrukturu, oni će se sigurno nastaviti. Očekujemo, kao što sam i u proteklom periodu najavljivao, asfaltiranje glavne ulice u selu Poljska Ržana, pratećih ulica Isokaka, počelo je asfaltiranje u selu Sukovo, takozvana Grobljanska ulica, očekujemo se u Berilovcu, u Krupcu nekoliko sokaka, tako da ćemo se još družiti. I samo da pitam, ono što Radindolce verujem da najviše zanima, da li će pored ove, ako tako mogu da kažem, glavne saobraćajnice u naselju biti još neki sokak uređen ove godine? Ove godine ne, ali u planu su sledeće godine nastavak asfaltiranja svih nedostajućih ulica. Vi se sećate da smo onako rekli da ćemo stići ulicom do svake kuće. To nam je plan, dakle i nadalje ćemo ulagati napore i pozivam i mesne zajednice i građane da nam daju svoje predloge. Ono što radimo je da pre asfaltiranja zaista otklanjamo druge probleme, odnosno ako je potrebno da promenimo vodovodnu kanalizacionu mrežu u užem centru grada i toplovodnu, to i radimo. Dakle, na vrlo, da kažem, kvalitetno bolji i ozbiljniji način radimo ulice. Evo, baš kad smo rekli u gradu, očekuje nas asfaltiranje Partizanske ulice i nosioca albanskih spomenica, tamo smo već promenili ili uveliko se menja vodovodna mreža. Dakle, tako ćemo raditi i na nadalje.